mali mačak. E, vidite, vidite kakav je. Vidite kakav je mali. Baci, baci, baci slobodno. Satki, lepotan satki, hajde ljudski, hajde ljudski. Ti ljudski, hajde ljudski. Šareni vam jedno. Hajde, pički. Znaš što, on je, Branka njega hrani. Da, da. Branka, ali viš kako je neobičan, kako je dugačak. Vidi kako je raspoložen ovaj cigajner, ljudi, ali vidite cigajnera. Puno što radi pa ovdje. Vidite cigajnera, belka. I ova crno-bela, to je Brankina. Viš kako je lep, viš kako je lep, ali to je mačak. Neće bio lep. Ne, ne, oni su siti. Siti su, Saša ih hrani, znaš. Hrani Saša. Hrani, oni samo nekad uzmu granulice, ovaj uzme nekad granulice. Ne, ne, on je naviko. A znaš što sad uzima? Zato što je kraj dana pa je malo ogladnio. A inače, a ovaj beli neće, a vi kako je dugačak. Vidiš kakav lep. Kako je neobičan. On je prelep. Ti cigajner tamo, nemoj. Neće cigajner, je pametan, neće da je dira, vidiš. Neće, neće. Ne, ne, on je pametan, opasan. Viš kako je pametan. Koliko je pojelo mesa, 2 kg. Ma da. Sve pojelo je. Evo, ljudi, vidite. Da puno ono činije za ostavak mesa. Sve odavde da, a mora sam da mi za zgrade. Bil gladni, sad čuvaj boš, sve spojeli. Vidi toga šarenka, nevaljalog šarenka. On jede ceo dan, on je sit. A znaš gde mi spava novi šareni? Ispod najlona, tu ga nađem. Znaš ako je pametan, sve se zavuče ispod i spava. A 6 puta je on jeo danas. 6 puta sam ga ljudi hranio. Znači ovde spava, zavlači se ispod ovog najlona, a tu mu je toplo. Tu mu je toplo. Ali nema žutog mačka. Imao je žuti mačak, a pobeže malo pre. Da, viš da kažemo ovo, mi 2 dana ljudi tražimo, 2 dana nema nam žutog. Nema nam žutog mačka, ne znamo gde je, da li je negde u podrumu i šta, ali da li je otišao za mačkama. Tražili smo ga, moramo nastaviti večeras da vidimo akciju. Kasnije nema ga 2 dana ljudi. 2 dana, ja nisam teo da pričam o tome, napeti smo zbog njega, 2 dana tražimo. Evo sad da kažem, znači strašnog žuće, 2 dana nema. Dešavalo je se da ga nema po 2 dana. Možda je otišao za nekim macama, ali baš mislim da ga nisu... Ali imao je malo šapa, on je već se oslanjao na nogu, sve. On je bio dobro, da ti kažem. Mi smo njemu ga izlečili sa hidrogenom i sa onim pudrom od cinka. Da, da, i sa... Da, da. Ali nema ga 2 dana. 2 večeri, ovo je sad 2. večer. Prašao, 2. večer ga nema. Da, eto ljudi, da znate. Ovo je cigajner, sit je pojevo i sad 2 kg mesa. Sit je samo tako, eto. Znači, uspeli smo da spasimo onog goluba. Za sada, spasili smo goluba, ja vidim ga gore na krovu. Vidi se na krovu, tamo na ivici, krova se vidi. Evo vidite tamo, vidite onaj prozor, vidite, to je golub. E, vidi se glava. Eto vidite, sad ćete da vidite. Evo vidite. Znači vidi se golub koga sam spasio od mački i bacio sam ga gore na visinu da se malo oporavi. Da se oporavi malo od straha, od šoka, od maca. Ja sam se pojavio slučajno tu, vidio sam ga dole na zemlji da je mačka bila već na njemu. Eto, to je to. Ljudi, veliki pozdrav. Vidimo se, čujemo se, pozdrav svima. Zapratite ovaj kanal, lajkujte, širite priču. Dejan Čupa Art. Vidimo se i veliki, veliki pozdrav. Zdravo, zdravo.